Iako je nadao da će se razvesti, to se nije dogodilo. Fanovi Dejana Dragojević ostali su bijesni kada su saznali da Dejan Dragojević i opet se nije razveo. A on je za portale otkrio sljedeće. Majka me je ispratila, mislila je da će razvod biti konačan. Keva igrala užičko okolo 3 dana. Dolazala mi komunalna policija, govorio Dejan Dragojević za Blic, pa nastavio. Znači, policija je dolazila. Znaš li ti šta je to bilo kod nas? Keva samo priča sa policijom i igra svo vrijeme. Ne može da stane, neće da stane. Samo radi nogama. Koliko smo samo slavili, govorio je Dejan Dragojević. Da li će se posrećiti Dejanu Dragojeviću da na Valentinovo se razvede od Dalile, saznaćemo 14. februara kada i bude taj simboličan dan i možda se desi nešto simbolično. Fanovi na društvenim mrežama komentarišu da bi bilo najbolje da za Valentinovo oni se pomire i odu zajedno i budu u velikoj ljubavi, ali ovo nije bajka, ovo je realan život, tako da sigurno će se desiti taj razvod. Da li 14. februara ili će se još prolongirati, saznaćemo kada se to bude i dešavalo.